Danas je bilo isto jako dugačko, kao da sam naručen da stižem u 6 sati uveče, mislim. Danas sam dosta kasnio, čuvao sam motor i čuvao sam i sebe. Želim ovaj maratonski dan da uradim, da sutra kad dođem u bivak da bude s motorom u redu, što manje treba da radim. Imao sam juče problem sa motorom, ispostavili se posle večere da kad sam otišao da sipam gorivo u rezervare i upalim motor, stavim u prvu brzinu, krenim, ugasi se. Uvek, ne razdvaja kvačilo. A ceo dan sam šminkao motor, radio, filtere menjao, filter uja, filter vazduha, gume. Juče bio ovaj slobodan dan. Sve, tako reći, jedan malo veći servis sam napravio na njemu, ali kvačilo nisam gledao jer je do sad onako radilo je dobro. Ispostavljao se, nažalost, da ne radi kako treba i morao sam u 9 sati uveče da idem kod KTM-a da tražim rezervne delove, znači lamele i međuploče. I to sam za jedno pola sata zamenio i išao sam da spavam posle 10 sati.